I veliki budu ludi, evo nas opet na pešinu, onaj juče koji smo u Novom Petru Ibiću, to ću danas da izbacim. I imamo danas šestu Ibiću, koja je jako, jako životna, kako vidite. Isto malo, mali klet, šesti ulov. Evo što sam onda, evo slikali smo, znači, ona malo životna, mi smo pomenili vodu. Oma, kad smo ulovili, bacili smo u udiću i išli smo pomenuti vodu. Evo, to je već drugi dan od kad sam ja išao juče i danas, već 2 dana imam šećer i hvala Bogu. Ja mislim da imam sad i neke nove udići, nemam ništa dobro. Najbitnije da smo stiho i da smo strpljivi. Došla je na kruh koji vidite, znači na kruh mi pečemo. Jer to je najbolje hrana za ove ribice, za naše klenove. Ja mislim da imamo i sedmi ulov. Imamo i sedmi ulov, možda. Moram staviti da pojela mi kuhuju, vidimo se. Lajkajte za ovu šestu i petu ribicu, znači za peti ulov i šesti ulov, lajkajte. Naš ljudi, sad ćemo da primimo ribicu i da odnesemo ovog dela i da ne puštamo celo ribice. Evo, pustili smo ribicu, dolazi se ovaj putin, to je to, ovo želimo i vidimo se.